Ako vi ne možete do biblioteke, biblioteka će doći do vas. 6 meseci bila je parola Narodne biblioteke u Užicu. Ova ustanova osmislila je i organizovala javni rad Kultura za sve, u okviru koga su zaposleni nosili knjige na kućnu adresu svojim članovima koji zbog bolesti ili starosti nisu u mogućnosti da dođu do biblioteke. Dobar dan, Čika Dragoljube. Jeste tu, mogu li da uđem? Da. Evo, Čika Dragoljube, ja sam donela konačar. Trebalo bi da bude interesantno. Duhovito, kao što vi. Pa ja se nadam. Volite. Da je duhovito. Svaka knjiga nosi svoju duhovitost. Dragoljub Vučićević i mnogi drugi ljubitelji knjige iz Užica bili su oduševljeni idejom dostave knjiga. I onda mi donesu po par knjiga kada nalete ili kad ih nazovem, pa onda odabere. I redovno me snadbevaju, tako da kažem, unesu i jednu vedrinu u ovu kuću, jer to ponašanje unese vedrinu kod ljudi koji su sami, koji su u jednoj psihičkoj teškoj situaciji. To je velika, velika, velika stvar. Na ovom javnom radu 6 meseci je radilo 5 ljudi. Za to vreme broj članova biblioteke se uvećao 4 puta. Za vreme trajanja ovog projekta od 6 meseci nekih možda sam 159 poseta imala, odnela oko približno 300 knjiga. Nas je bilo 5 u projektu, znači puta 5. Znači mnogo se ljudi upoznalo i radeći ovaj posao mogu samo da kažem da ne da su oni oduševljeni, nego nas prihvatili su nas kao da smo mi maltene članovi njihove porodice. A oni su oduševljeni ovom pričom, telefonom su pozivali da se zahvale zbog ovoga, poslali su nam čak neki od njih i pisma. Jako su zadovoljni ovom i smatraju da je malo 6 meseci, zato ovaj projekat i jeste održiv. Uvek će biti korisnika te vrste, a mi ćemo naravno uvek biti njima na usluzi. Javni rad Narodne biblioteke u Užicu, dostava knjiga na kućnu adresu, je gotov, ali i mogao bi da se nastavi ukoliko bi se pronašli sponzori.